ne mogu, znaš, pobjegu mi. Vidi ga, više, ne. Nima arhiv. Ha, da, da, ha, je, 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 vidim, vidim. Ništa, ništa, idemo dalje, momak, hajde. Bravo, dečko, vidi ga. Bravo, vidi ga. Bravo, dečko. Kaj ti taj stisnut, ne puštaj ga. Vidi ga, bravo, dečko. Ali nam dop. Ti si moj kjer, jel? Ja sam te biro. Idemo dalje. Nema pauze. Drži mali, bravo. Vidi ga, mi ko to žede. Istraj. Vidi ga, sam popunjam u gris, sve bolje bolje. Dara ga sam, sam dara. Šta treba više? Koliko treba? Da se, mislim, pol sata, sat vremena, koliko? Koliko želiš? A? Ljubljanac? Bravo, dečko! Bravo!